Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u novi video na kanalu Vuk1 Vuk. Danas jedna jako važna tema, možda najvažniji sastojak svakog uspešnog života, svakog uspešnog projekta, svake neke priče koja je uspela, disciplina. Dakle, to je nešto na čemu sam radio godinama, to je nešto čime stvarno mogu da se pohvalim da sam dogurao do nekle, ali i da se ogradim. Dakle, svima nama treba još discipline, svima nama trebaju modeli ponašanja koji će da nam pomognu da unapredimo, ali i da održavamo u svoju disciplinu. Osim toga da sam se dosta bavio time, ne želim više ništa drugo da vam kažem. Imam i neke svoje proizvode koji su u vezi toga, stalno se bavim navikama i ajde sada da bi krenuli sa celom ovom pričom, da bi došli do konkretnih smernica koje će vam trebati, prvo da definišemo disciplinu. Ova cela priča je pre neki dan objavljena na mom Instagramu u jednom reelu od minut i po koji je imao neverovatne reakcije. Toliko mi je ljudi pisalo, toliko ljudi je sejvovalo video da sam ja stavio na story da li želite da napravimo YouTube video o svemu ovome i evo vidite i sami rezultat, tako da situacija je takva da moramo ovim da se bavimo ozbiljnije i bavili smo. Evo jedan video u kome smo se bavili time, slobodno pogledajte, ovo nije ista priča, sad ćemo malo drugačije. Za početak, šta je disciplina? Definicija discipline se zasniva na razlici između motivacije i discipline. To je nešto što mnogi često mešaju. Motivacija je po meni neka ideja, neki impuls, neka želja da se nešto desi, da se nešto promeni, da se nešto uradi. I sad svi mi imamo dosta impulsa, dosta motivacije, bavimo se stvarima i tako dalje, ali retki od nas pokazuju disciplinu da teže stvari, stvari kojima se treba dodatno posvetiti, promeniti sebe, promeniti svet, tu se negde stvari zakoče i to je nedostatak discipline. To su znači te svakodnevne aktivnosti u kojima često ideš protiv sebe, često protiv svog nekog ličnog osjećaja i emocija, ali ideš po nekom planu, po nekom dizajnu koji si napravio da bi stigao do tih teških ciljeva. To je po meni disciplina i to je u suštini haslovanje iz dana u dan prema tom nekom cilju koji si postavio. Ja, kao što sam vam rekao, celog života pokušavam da sebi ubacim neke dobre navike. Još kao klinac sam to radio i jako mi je lako bilo da probam nešto i onda da ga uvedem u svoj život. Da li je to, ne znam, piti jabukovo sirće svakog jutra ili ići na trening, ići na trčanje, baciti 200 lopti u koš svakog dana. Uglavnom, te neke stvari, te neke metode i disciplina da ih ostvarim su meni bili nešto lakši nego drugima. A onda kad sam krenuo da se bavim, osvestio sam koliko u stvari ljudima problematično da stvore disciplinu i koliko im smernica treba. I s tim u vezi, u novembru sam izbacio 51 Broken Challenge. Dakle, to je challenge od 50 dana koji sam ja sastavio kao digitalni proizvod, ima skoro sat vremena videa, gde objašnjavam sve te neke dnevne navike i rituale, od samih onih jutarnjih ustajanja, vežbi disanja i svega ostalog, pa do večernjih, i sve sam to složio u jedan proizvod koji je uzelo, ja mislim, preko 2000 ljudi, tako da daću vam sada priliku 20% popusta uz kod navike 2022 u sljedeća 4 dana. Dakle, ukoliko budete želeli da uzmete to i da vidite kako sam to ja složio, meni se čini da je to jako dobro složeno, mnogima je omogućilo da stvarno promene svoj identitet, da promene sebe. Ukoliko vam deluje na osnovu celog opisa da je to dobro, bacite pogled, to je barem jeftino i ukoliko te barem malo promeni, to je neverovatan return of investment. E sada, kada pričamo o tim navikama i uvođenju navika, moram da kažem u stvari da je prva prepreka to što je danas život mnogo zanimljiv, što smo mi sve vreme na telefonima, što se sve vreme nešto događa, sve vreme nam nude nešto, sve vreme nešto je zanimljivo. Ranije uopšte nije bilo tako i to je nešto što moraš da savladaš, a baš ovo o čemu pričam, navike, planovi, da sve vreme imaš pred očima ono što želiš da postigneš, to ti je ono, stvar broj 1. Drugi problem koji je ono tu negde je što mi svi pričamo ja sam takav. Ja sam već 1000 puta pričao kako ja to doživljavam. Mi smo bebe koje kreću da glume, da plaču da bi im se prišlo i dobili pažnju. Onda glumimo ono što rade ljudi u našem okruženju, glumimo dalje, naučit ćemo kakvi su običaji, kakav je bon ton i tako dalje. I sve vreme nešto, izvinite ovo, izvinite ono, u stvari ne misliš to. Sve je to neka doza glume. Tako da to ja sam takav, u stvari treba gledati kroz to. Ja sam takav da mogu da glumim u bilo kojoj ulozi, ja sam jako dobar glumac u svom životu i sada, za razliku od foliranata, ja nisam foliran, ja moram prvo sebi da prodam
priču i onda ću jako dobro da glumim u toj ulozi. To je po meni okej, tako da samo veruj da je sve moguće. Razmišljaj o svojim svakodnevnim postupcima. Nemoj odmah da razmišljaš kako ja da postanem mršava osoba, nego samo kako ja sutra da jedem zdravo. Ja sam osoba koja jede zdravo i onda iz dana u dan ako jedeš zdravo, ćeš onda biti mršava osoba. Naprimjer, za nekoga koji ima više kilograma. Ili ovo može da se primeni na sve drugo. U svakom slučaju, rekao sam vam 50 Unbroken Challenge, jako dobra stvar da se disciplinuješ, da uvedeš neke stvari, da vidiš neke navike koje su se meni i mom okruženju pokazale dobrim, onda naravno da napriši neke svoje modele, a ja ću sada da pređem na 10 smernica koje su sjajne za izgradnju discipline i koje mislim da svako u nekoj meri i u nekom obliku može da iskoristi. Prva smernica, početak dana, ustani rano. Neko već ustaje rano, to je tačno, ali opet ovim podrazumevam dovoljno rano da možeš da obaviš sve i da prvi taj deo dana, barem nekoliko minuta, sati, koliko ti treba, provedeš u miru. Do toga treba doći polako, postepeno ili sečkom, ko je za to, ali u svakom slučaju tome treba dati da se slegne jedno mjesec dana. To mislim da je jako važno i mislim da taj prvi deo dana, pogotovo za ono ko može dosta rano da ustane, je neverovatno važan zato što kada u tom prvom delu, najkreativnijem delu dana, uradiš one važne stvari, isplaniraš ceo dan do kraja, ti ćeš biti organizovana osoba. S druge strane imaš one koji rade od 9 i ustaju u 8 i 15, stižu nervozni nikakvi na posao, em im propadne to vrijeme na poslu, em nisu imali ovo prethodno za sebe, em je to cijel jedan haos u kome ne možeš da razmišljaš. Uskoro ćemo pričati malo više i o tome. Moja najbolja navika svakodnevna, dakle tu je lako pokazati disciplinu jer ti odmah daje rezultate, odmah ti daje dobar osjećaj, su neke vežbice razmrdavanja svakog jutra. I kad sam spominjao 50 Unbroken Challenge, tu sam složio baš jednu dobru rutinu, slično onoj koju ja radim, pokriva cijelo telo, kukove, noge, kolena, leđa, vrat, sve se dotakne pomalo, prokrviš se, razbudiš se, osjećaš se instant dobro, ispravljaš ono što je na tvom telu nedostatak. Ja mislim da ta jutarnja rutina pre svega treba da adresira to. Ako cijel dan sediš na zadnjici, ako ti je zadnjica inhibirana, a donja leđa ravna, to verovatno treba da uključi neke hip trastove, neke leđne ekstenzije, ekstenzije u kuku i tako dalje. I uopšte, razmišljaš na način da odradiš ono što voliš i zanimljivo ti, ono što koriguje tvoju posturu, ono što ti treba možda estetski da nadoknadiš i tako dalje, ali ono, nemoj nešto prezahtevno, nego za početak napravi sebi 3-4 vežbice, pogledaj kod mene u klipovima, toga ima dosta, i onda napreduj iz toga, možda iz toga ispadne da radiš trening prvo i pre svega, ali polako, ne pravi sebi prevelike zahteve na početku, napravi nešto održivo, pa onda napreduj. Sljedeća stvar, mislim da je sjajna za disciplinu, hladan tuš. Za većinu to nije komfort. Mi imamo svoju telesnu temperaturu, hladan tuš je vjerojatno voda od 15-18 stepeni i to je diskomfort za svakoga, ali ima brojne benefite, stvara brown salo, stvara imunitet, koncentracija i raspoloženje mnogo dobijaju na taj način. Mnogo toga sam stvarno dobio izlaganjem hladnoj vodi. Bacite pogled na ovaj klip jer on sumira nekih 3 godine mojih Wim Hof vežbi pre svega i onda izlaganja hladnoj vodi i priča kako sam u stvari nakon 2 godine stvarno osjetio da sam popeo stepeni. To će mi sigurno biti navika za ceo život i sad samo mogu da napredujem u tome da napravim sebi neko divno korito i tako dalje. U svakom slučaju, ono, bacite pogled i probajte sa hladnim tuševima. Moja ideja je da svakog jutra za početak možeš da se tuširaš normalnom vodom, pustiš hladnu vodu na 30 sekundi, tako završiš, samo se trudiš da dišeš, da imaš normalan izdah i onda napreduješ i recimo dođeš do 4-5 minuta dnevno u hladnoj vodi, uz moje obećanje da nakon 6 mjeseci nisi više isti čovjek, imaš mnogo bolji imunitet i mnogo toga ti je bolje. Da ne dužim mnogo o tome, u 50 Unbroken sam obradio detaljno Wim Hof metodu kako se radi i ovu hladnoću, koga zanima, može da ode superhuman.me. Sljedeća stavka se tiče prisustva i ja to odmah kažem, ono što je najlakše svakome da uradi, da 20 i više strana neke bilo koje knjige pročita svakog dana. Prvi benefit toga u ovom sada modernom svetu 2022. godina jeste usresređenost na jednu stvar. Dakle, imaš priču, imaš te stranice, ideš nekom logikom i pičiš dalje za razliku od Instagram Reelsa, ono, rokaš sve vreme i doživljavaš neke emocije, doživljavaš promjenu konteksta, a mislim da je za disciplinu i za dobre navike esencijalno da si miran čovjek, da si tu, da si prisutan, jer onaj kome stalno lete misli, onaj ko ne zna gde se nalazi, ne zna gde je krenuo, ne zna gde će da stigne, teško da može da održi disciplin. Još jedna dobra stvar sa ovim u vezi je meditacija. Sad neću mnogo da pričam o tome, to sam obrađivao na više načina, ali eto, u svakom slučaju, još jedan način
način da se dobro osjećaš u svom telu, svesno, da su ti čula tu negde. Ne mogu da kažem da uvek imaš fokus na svih pet čula, ali da su ti čula tu negde. Samim tim ćeš imati osjećaj da ti život duže traje, manje ćeš da zaboravljaš stvari, bit ćeš detaljniji po pitanju svega, ljudskih odnosa, komunikacije i svega ostalog. Dakle, bezbroj benefita donosi ta prisutnost. I onda kada imaš tu prisutnost, kada imaš ovih prethodnih par rituala, vreme je da odrediš svoj najvažniji zadatak u toku dana i odmah da se baviš njim. Svi mi imamo razno razne projekte za koje kažemo evo samo još ovo, pa samo još ono, pa samo još ovo, a u stvari mnogo su nam važni. Budućnost nam zavisi od toga i kad o tome pričamo, ja sam u fazonu da ukoliko imaš uslova za to, a uslove ćeš stvoriti ili ako imaš vremena, ili ako ustaneš još ranije, ili ako pregrupišeš malo svoje prioritete, u svakom slučaju da se najvažnijom, najvećom stvari prvo baviš, da imaš onaj fokusirani, dobar rad na tome, da malo napreduješ, a onda to donosi i zadovoljstvo i samim tim i disciplinu u mnogim drugim stvarima, ali dešava se da tvoja najvažnija stvar napreduje i to mislim da je negde esencija života, zar ne? A onda još jedan važan zadatak koji se jako tiče discipline i popravlja disciplinu iz dana u dan, što je jako dobro, ovo je progresivna navika, isplaniraj i spremaj svoje obroke unapred. I u 50 Unbroken, i u 50 Unbroken Pro, i u Nutrimize Me, ne znam da li ste ga videli, ja dosta pričam o ishrani, dobrim navikama, metodama kako da nabaviš, predpripremiš, pripremiš hranu i tako dalje, a ovdje ću samo da vam kažem, bez obzira na to kako sada želiš da se hraniš, šta smatraš dobrom ishranom i to, da je jako dobra stvar za disciplinu da isplaniraš šta ćeš jesti, a ne da gladan stomak u neredovnim terminima odlučuje šta ćeš da jedeš jer ti je to pri ruci ili jeftino i onda da napraviš sebi hranu. Pa ako ta hrana nije pretjerano zdrava, sigurno je zdravija nego da je kupuješ tako kad si gladan i to, a opet postoje jasni koraci kojima možeš da se unaprediš, tako da je u 50 Unbroken i posebno u Nutrimize Me, to je proizvod baš napravljen za to, možeš da dobiješ jako dobre i odmah upotrebljive informacije i da onda kreneš i da podižeš kvalitet svoje hrane, ali samo po sebi pravljenje hrane je velika disciplina. A onda ide opet esencija discipline, a to je fizička aktivnost. Ja ne kažem da svaki dan treba trenirati jako, niti da, ne znam, treba poludeti od treninga sa opterećenjem, mada to je ono što ja zastupam jer je pokazalo najviše benefita kada sve tipove treninga poređaš jednog do drugog, ali u svakom slučaju mislim da svakoga dana, pored tog jutarnjeg rituala razmrdavanja koji je trajanja 5 minuta, treba odvojiti od 20 do recimo 70-80 minuta za fizičku aktivnost dnevno. Dakle, jednom ćeš da radiš trening sa opterećenjem, jednom ćeš da odeš da plivaš, jednom ćeš da radiš neki drugi trening, da odeš na borilačku veštinu, da probaš da se baviš tenisom ili nešto 16, jednom ćeš da iznemiš biciklu pa da je voziš ili da voziš svoju biciklu. Ja odmah gledam iz svog ugla zato što živim na 25. maju, imaš 3 mjesta da iznemiš biciklu i kad ne bih imao ovdje biciklu, to bih uradio. Otišao bih ovdje, iznajmio biciklu i napravio nekoliko krugova oko Ade i vratio se. To naravno i radim ponekad. Tako da eto, bavljenje sportom 20 do 70 minuta dnevno, ali opet da imaš termin za to. To je najbolje, pogotovo ako nemaš radno vreme, ti možeš da napraviš blokiranje vremena, dakle od 9 do 10, 100, od 10 do 12, 100, od 12 do 2, to, i onda napraviš taj blok od sat vremena dnevno za fizičku aktivnost, pa da li si otišao na trening ili bajsam oko Ade ili plivaš, to je tvoja stvar, ali imaš to za trening, zato što mentalno ne ide bez fizičkog, to je usko povezano i onaj ko kaže baš me briga za telo, imam ja mozak, toga nema ništa. Mozak zavisi od tela, zavisi od hormona, zavisi od toga koliko je telo zdravo, postoji bezbroj dokaza za to, a ja vam garantujem. E sad ću da pričam samo o jednoj smernici koja može da ti pomogne u svim ostalim smernicama koje se tiču discipline, a to je da dok radiš pre svega, onda i dok spavaš, telefon, mobilni držiš u drugoj sobi. To mislim da je vrlo važno, zato što pogotovo kada radiš, to je ono, period nekog fokusa i onda stalno ti padaju na pamet neke stvari koje kao treba da pogledaš, a završiš na Instagram. Ili ti samo seva po glavi ko treba da ti se javi, da ti piše vamo tamo, ti sve vreme proveravaš te notifikacije. To nije nešto svesno, to je nešto što radi naš mozak u potrazi sa hormonom sreće, u potrazi za dopaminom pre svega, a i to je jedna užasna navika gdje mi mislimo da moramo svima odmah na sve da od
odgovorim. U suštini ja sam se od toga izlečio i to na vreme time što sam bukirao kada ću da se bavim time. I tako u 12 i u 8 ja baš sednem i onako izodgovaram. U zadnje vreme malo neredovnije, tako da na svaka 2-3 dana recimo očistim te poruke, ali kapirate i da mi stiže dosta više. Ali opet ono što ja svima preporučujem, uzmeš bre mobilni telefon u airplane mod, izbaciš ga iz sobe i onda radiš. I ista fora kad spavaš, naviješ sat i ostaviš ga negde van i onda nit možeš da drndaš telefon pre, ni to neposredno nakon spavanja, što je i posljednja smernica ovde, malo ću se samo dotaći toga, ali i ta elektromagnetna zračenja kojima smo stalno izloženi, nema ih u sobi, ukoliko ti telefon je tu. Tako da probaj sa ovim, mislim konkretno da će rad, onaj produktivni rad koji izgleda ovako, biti neuporedivo bolji ukoliko nemaš telefon pored sebe, ako neko još to nije osvestio. E sad jedna ultimativna smernica koja se tiče i discipline i svih ostalih smernica i nastajanja stvari u životu, a to je da uveče pred spavanje napraviš sebi spisak za sutra i uopšte za sledeće dane, čime treba da se baviš, kako će dani da ti izgledaju, može i šta ćeš da treniraš, šta ćeš da jedeš i tako dalje. Uglavnom, sve te neke stvari koje mogu negativno da ti utiču na kvalitet sna, koje mogu da te muče, da te maltretiraju ili jednostavno da ih zaboraviš, treba da ih izbaciš na papir uveče ili u svesku ili u Notion. To je jedan jako dobar softver kojim na kompjuteru i telefonu možeš da se organizuješ, da šeruješ sa raznim ljudima i tako dalje. U svakom slučaju, izbaciš to sve iz glave na papir, praviš na osnovu toga planove i prosto napreduješ mnogo brže, bolje, jače. Tako da, to je jedan ono ultimativni životni hak. Sve treba pisati. Onaj ko misli da može da zapamti sve što mu je važno, on postigne maksimalnu trećinu stvari. To vam govorim odgovorno, znam šta se desilo zato što sam pisao, znam koje sam stvari izvukao od pre par nedelja i završio ih, a totalno bih zaboravio na njih, svašta se ne bi desilo u životu da nije toga. I onda ide ona najteža smernica, sad sam rekao da ću da je pomenem, a to je 90 minuta pre i posle noćnog spavanja ne dirati mobilni telefon. Zašto mislim da je to važno? Uveče zbog kvaliteta sna. Ukoliko si na telefonu ispred plavog svetla, melatonin ti ne radi kako treba, samim tim nećeš dobro spavati, misli će da ti lete, nema usresređenost, drndaš sve vreme telefon, gledaš stalno nešto, ajde ako gledaš film, to je onda malo više usresređenosti, ali opet ove druge stvari ne valjaju. A ako prvo što uradiš kad ustaneš, uhvatiš telefon i uđeš u tu promo informacija, nekih briga, nekih drugih lokacija, nekih drugih ljudi i dešavanja, tvoja prilika da budeš disciplinovan, usresređen u toku dana, aj ne mogu da kažem da nestaje, ali sigurno je barem duplo manja, zato što jednostavno mi nismo ljudi koji mogu da multitaskuju celog dana i mi nismo napravljeni da odmah ulećemo u vatru. Umesto toga imaš divne jutarnje rituale, rekli smo opet, navike 2022 je kod sa kojim na superhuman.me možete kupiti sebi 50 Unbroken Challenge koji se tiče svih tih dobrih navika i onda lepo uvodiš sebi jednu po jednu, baviš se njima, a telefon na primjer posle nekih 90 minuta, što vam predlažem i za kofein, dakle nemoj da počneš dan kafom, kortizol je prvi hormon koji se luči kad se probudiš, pogotovo ako izađeš lepo na svetlo i aktiviraš se malo, i to je hormon koji u tom trenutku radi jako pozitivno za tebe, da te razbudi, da ti da energiju za dan, tako da ako dodaš još kofeina, vrlo moguće da će taj kortizol da skoči preko te neke normale, što ne želimo, ali eto, tih prvih 90 minuta iskoristiš za sebe, za neki dobar tuš, za neko dobro razmrdavanje, za neko dobro čitanje, šetanje, izlaganje suncu i onda će ceo dan biti mnogo bolji, mnogo kvalitetniji, imaćeš mnogo više mozga za disciplinu, za sve te male stvari koje će jednog dana da čine veliki uspeh. To vam na kraju krajeva i svima želim, drugari, stvarno jeste tako. Ovo društvo superhumana napravljeno je da budemo veliki carevi, da se konektujemo, da se pomažemo, da utičemo pozitivno jedni na druge i na kraju krajeva poenta mog kanala je baš to, da besplatno ljudima doturim neke informacije do kojih sam došao, koje sam na kraju krajeva sam stvorio kompilaciju, koje su meni i drugima pomogle da postanu bolji ljudi. I onda sve to sabiramo i trebamo zeznuti ekipu. Toliko od mene, drugari, u ovom videu. Sve sam vam rekao, poslao sam vas na Superhuman site, a i znate sami da od ovih 200 i nešto videa na kanalu Vuk1Vuk možete da izvučete gotovo sve, ali opet, ja se s tim digitalnim proizvodima trudim da vam stvarno daju nešto više, da vam stvarno daju sve sabrano, istraženo, složeno, tako da može da se primeni i da stvarno donese neke rezultate. Toliko od mene.
Veliki pozdrav i vidimo se ovih dana u još nekom videu. Ćao!